Poza svima radimo krug. Dato je duž CD jednako 10 cm i kružnice K1 sa centrom u tački C 2 cm poluprečnik i kružnica K2 sa centrom u tački D poluprečnika 5 cm. Odredi rastojanje između dve najbliže i dve najudaljenije tačke kružnica K1 i K2. Dakle, ja ću sad ovo samo nacrtati skicu, s obzirom da ovde nemam prave dimenzije. Dakle, crtam otprilike, ovde imamo jedan manji krug i ovde bi imala još jedan veći krug. Nacrtat ćemo njihove centre. Dakle, crtamo samo skicu da bismo bolje rešili ovaj zadatak. Ukoliko ste u mogućnosti, vi možete i prave mere, mada se ovde konstrukcija ne traži, traži se samo da se odredi rastojanje. Dakle, imamo duž CD, pa će ovo biti centar C, a ovde imamo centar D. Kaže da je ovo ovde 2 cm i kaže da je drugi poluprečnik 5 cm. A isto tako imamo da je rastojanje između C i D 10 cm. Kaže, odredite rastojanje između dve najbliže i dve najudaljenije tačke kružnice K1 i K2. Ajmo prvo da vidimo dve najbliže. Dakle, uvek posmatramo ovu duž koja spaja centre, jer će se na toj duži nalaziti i to rastojanje. Dakle, najbliže između ove dve kružnice će biti, dakle, ove dve tačke. Ja ću ovo obeležiti sa A1, a ovo sa A2. Dakle, ovo rastojanje ovde bi bilo najbliže rastojanje. Ajmo samo da izračunamo koliko je to. A1, A2 će biti jednako. Dakle, s obzirom da je cela dužina između rastojanja centara 10 cm, a odavde do ovde imamo između C i A1 2 cm, a između A2 i D imamo 5 cm, mi možemo zapisati formulom, dakle CD ćemo predstaviti kao možemo staviti kao slovo D, dužina te duži ili rastojanje između centara, pa minus, dakle, imamo zbir dva poluprečnika, odnosno R1 plus R2. Dakle, ovo možete zapamtiti kao formulu za traženje najbliže dve rastojanje, odnosno najbliže rastojanje između dve tačke na kružnici. U ovom primjeru A1, A2 će biti jednako, dakle D nam je rastojanje između C i D, odnosno 10 cm, pa imamo minus, R1 je 2 cm, plus R2 je 5 cm, i ja dobijem da je A1, A2 jednako 10 cm, minus 7 cm, odnosno A1, A2 će biti 3 cm. Dakle, najbliže je 3 cm. Ajmo da vidimo najudaljenije tačke. Dakle, morat ćemo da produžimo ove poluprečnike, odnosno nacrtamo prečnike. Isto to radimo i sa ovim drugim krugom. Dakle, ovde ćemo staviti recimo B1, ovde ćemo staviti B2. I te dve tačke će biti najudaljenije tačke na ove dve kružnice. S obzirom da smo ovde produžili za poluprečnik i ovde ćemo imati 2 cm, isto tako DB2 takođe je poluprečnik ovog drugog kruga i on iznosi 5 cm. Poluprečnik je bukvalno svaka duž, da kažemo, koja spaja centar sa bilo kojom tačkom na kružnici. Dakle, ovo što sam sad povukla i to bi bilo 5 cm. Dakle, bilo šta da povučete do kružnice bit će u ovom slučaju u ovom krugu 5 cm, jer su svi poluprečnici jednaki. Dakle, ajmo da izračunamo koliko je ovo ukupno. Možemo i napisati prvo kao formulu, dakle B1, B2 je jednako, ovde imamo R1 poluprečnik, imamo R2 poluprečnik, imamo dužinu ove duži.
dužinu duži smo obeležili, dakle, ovaj deo ovde, pa imamo celu duž, pa imamo ovaj deo ovde. Dužinu duži CD smo obeležili sa D, dakle, to je rastojanje između centara, pa ćemo pisati D plus i u ovom slučaju dodajemo R1 plus R2. Dakle, ovo bi bila neka formulica koju možete da zapamtite za najudaljenije tačke na kružnici. U ovom slučaju B1, B2 će biti jednako. Dakle, CD, odnosno ova dužina nam je 10 cm, pa pišemo 10 cm plus 2 cm plus 5 cm. I imamo da je B1, B2 jednako 10 cm plus 7 cm, odnosno imamo da je B1, B2 jednako 17 cm. I ovim smo rešili zadatak.